Gospodin Silavrov, danas su radnici zajedno sa predstavnicima sindikata odlučili da se sutra vrate na posao, ali ne puno radno vreme, već radit će od 6 do 12, a posle 12 protestovati da bi skrenuli pažnju na sebe. To su rekli predstavnici oba sindikata. Ja vas kao čoveka iz poslovodstva pitam šta ovo znači za dalje poslovanje. S obzirom da su se neki od kupaca javljali, neki hoće stopiraju ugovore, ima i novi kupac, a upravo dok mi razgovaramo sa Mišom Flegar je novi kupac iz Turske. U ovom trenutku, s obzirom da ste u nekom trouglu, na jednoj strani je Slovenija, na drugoj strani je Ministarstvo privrede, na trećoj strani smo mi ovde u Pirotu. Pa ovako, sigurno da je taj potez koji je donet od strane sindikata dobar. To bi ja rekao da je praktično poslednja poruka koju radnici šalju svima nama ili svima njima gore u Beogradu i u Sloveniji, da radnici žele da rade. Takvu poruku smo mi pustili, kažem mi, dakle, svi radnici još tamo jula meseca kad je bio onaj prvi štrajk, međutim od tada do danas se nije mnogo toga konkretno desilo na rešenju statusa fabrike. Dakle, ovo je jedna poslednja poruka od strane radnika tog tipa, a paralelno s tim u onom delu radnog vremena koji će biti organizovan kao štrajk, bit će dakle vršen konstantan, da kažem, pritisak na ovaj celokupnu javnost i pre svega ministarstvo i nadležne institucije da se problem reši. Dakle, problem broj jedan je problem statusa fabrike. Mi smo to pričali od prvog dana. Nije problem u tekućem poslovanju da li će radnici raditi danas, sutra, da li će kupci doći ili su tu. Znači, problem je status fabrike i s toga kasnije proizlazi sve ostalo. Status fabrike još uvijek nije rešen. Znate, sami bili ste tu sa nama i tu ste malte ne svakodnevno. Bilo je više modela. Zadnji model koji je ovaj avgusta meseca predložen od strane Mojice očigledno nije realan, s obzirom da je puno vremena prošlo i da je praktično se dva meseca izgubilo po tom osnovu. On je sigurno taj model dobar i brz, ali očigledno tih para ili nema, ili je jednostavno nema spremnosti da se ono uloži. Drugi model za rešavanje statusa fabrike je taj koji je u petak predložen od strane SID banke. Dakle, da SID banka kao naš kreditni poverilac, koji je dakle, veoma zainteresovan za rešenje statusa fabrike i koji može puno toga da izgubi ukoliko se stvari... Koliko para? On je poverovao za iznos od 5 miliona evra. Dakle, to je kredit koji je uzet još dok praktično mi nismo ni bili zaposleni, dok je fabrika bila, odnosno firma bila registrovana u Beogradu. Iz tog kredita je kupljena imovina na licitaciji 1. maja i kasnije vršene investicije. Dakle, SID banka bi po tom nekom scenariju trebala da preuzme deo garancije koje je Sberbanka dala ministarstvu, a da po tom osnovu Sberbanka oslobodi deo depozita koji mi imamo tamo kod nje. To je barata sa cifre 2 miliona evra. Da li tomu je realno, da li to može brzo da se uradi, mi to zaista ne znamo. Kako ste rekli, to je u trouglu SID banka, Sberbanka, Ministarstvo privrede. Mi imamo informacije da se po tom pitanju nešto radi, razgovara, ali ono što je bitno da takvo rešenje mora da bude brzo, odnosno da do kraja nedelje mora konkretno se odredi da li je to moguće i koji su konkretni potezi da bi se to ostvarilo u tom kontekstu. Koliko sam obavešten, sindikati su uputili dopis ministarstvu, gde sada kažu da je naravno to što je njima rečeno, odnosno njihov deo, da kažem, zadatka je odrađen, radnici će sutra biti na poslu, a sada je na potezu ministarstva da ono što je ono obećalo, odnosno predstavnici ministarstva u petak, da ono realizuje u pogledu, upravo kažem, te varijante rešavanja statusa fabrike i još neke tekuće probleme vezane za blokadu računa. Što se tiče kupaca, ne kao što ste rekli, neki kupci su tu, za neke se radi, dakle ovaj potez što se tiče rada od sutra je vrlo bitan da bi se ti kupci spoštovali, da bi oni sutra, ukoliko se reši status fabrike, i dalje bili tu. Novi kupci dolaze, praktično su na vratima, svi čekaju da se taj status fabrike razreši, da bi dali svoje količine. Danas je tu neki novi partner iz Turske, sa njim se prave ti neki početni razgovori. Tu je taj kupac Baran iz Francuske, ovi naši standardni kupci već dugogodišnji i naravno Hugo Bosko još uvijek, kao što znamo, čeka to razrešenje da bi se vratio. Sutra kada se vrate radnici, za koliko njih ima posla? Pa koliko ja znam, tih prilike 500-600 radnika, oni koji su radili nakon godišnjih odmora kada je krenula proizvodnja. Dakle, to je to, ali kažem, bojim se da jednostavno ukoliko se ne reše svi ovi problemi, radnici da žele da rade uskoro neće biti moguće, odnosno neće biti uslova da tako nešto se desi.